ja ne mogu da razumijem zbog čega se krije od javnosti, ja sam prosto bio u inostranstvu pa me niko nije pitao da se ja već duže vremena sastajem s predstavnicima opozicije, razgovaram i o izborima i o načinu rješavanja ključnih problema društva i o tome kako ćemo reagovati na krizu na Kosovu u budućnosti, kako vidimo razvoj ove zemlje i taj demokratski dijalog za razliku od mnogih ranijih godina i decenija sada postoji i toga treba da budete svesni. Ne postoji ono što se prikazuje u javnosti, a to je nekakva tenzija i nekakav ratni dijalog. Naprotiv, postoji spremnost da se ozbiljnim stvarima ozbiljno razgovara.